I pozdrav svima. Šahovska olimpijada u Budimpešti je u toku. Pratimo naravno i muški, odnosno open sekciju i žensku šahovsku olimpijadu. I u jednoj i u drugoj sekciji poprilično ubedljivo vode Indijci. Mlada ekipa Indije kod muškaraca je bez poraza, takođe mlada ekipa Indije kod žena vodi. Imaju jedan poraz juče od Poljske, ali vode. Današnji video pre svega bih posvetio mladoj Diviji Deshmukh. Mlada indijska šahistkinja, video sam je i uživo u Budimpešti prošlog vikenda na pola metra od mene, jedno prelepo fino biće koje onako skromno izgleda, koje fenomenalno igra šah na ovoj olimpijadi, je ima 7,5 iz 9 i ima performans preko 2600. Mislim da će osvojiti normu za velemajstora i već je sada u plusu 12 poena i na ovaj njen rating od 2483 koliko ima trenutno u svom je piku, to je blizu 2500, možda i pređe taj rating koji je potreban za titulu muškog velemajstora. Inače, vlasnica je titule ženskog velemajstora i u junu ove godine je osvojila titulu muškog velemajstora. Inače, bila je, ima 18 godina. Sa 16 godina je bila ženski šampion Indije. Fenomenalno igra, napreduje, ovo je njena najbolja godina, puno rejtinga u plusu je ove godine, puno odličnih rezultata, kažem, na ovoj olimpijadi igra bez poraza na drugoj i trećoj tabli, najčešće na trećoj. Njena protivnica iz partije koje gledamo, ovo iz meča Indija i Jermenija, je Elina Danielijan. Iskusna igračica koja je muški velemajstor, koja je bila 2521, šestostruka šampionka Jermenije, ženski šampion naravno, učestvovala je na 12 olimpijada. Juniorski je bila prvak sveta u više kategorija, puno osvojenih turnira. Ajde da pogledamo partiju. Bela je bila Divija, partiju otvara potezom E4. Elina igra E6, francuska odbrana. D4, D5. I mlada Divija Deshmukh bira blokadnu varijantu E5, naravno C5, sve su ovo glavni uvodni potezi blokadne francuske odbrane, skakač C6, skakač F3, lovac D7, lovac D3, dama B6, napada tri puta pešaka na D4, Bela odlučuje da žrtvuje pešaka, Milner Berry Gambit, da ode u rokadu. Ovaj pešak se teško brani, može da se brani ili da Bela uzme ili pomeranjem lovca sa D linije pa na taj način da brani, ali to je već gubitak tempa. Naravno, Bela je pripremila Milnerberijev gambit, gde beli žrtvuje pešaka na D4. Sada je glavni nastavak da beli uzme, crni uzima, ovde je osvojen pešak. Ideja poteza lovac D7 u otvaranju je upravo ta, da može da uzme pešaka, jer sad nema neki otkriveni šah da bi ta dama pala.
Ovde u principu ovo se igra, crni ima pešaka prednosti, beli ima kompenzaciju u vidu veće razvijenosti inicijative. Ovo je često igrano otvaranje. Divija ovde bira ne da uzme na D4, već top E1. Top C8 igra crna. Skakač BD2, želi skakač B3 i onda ako crna do tad ne uzme, da vrati tog pešaka, jer trenutno ima pešaka manje. Skakač sa G na E7, problem crnog je nerazvijenost i kralj u centru. Pa pokušava da skloni skakača, zatim crnopoljca, iako uspe da ode u rokadu. Skakač B3, sad napada on tri puta na D4 i sad crni ako želi da zadrži tog pešaka prednosti mora da uzme na C3 i ona to i radi. DC3, bela uzima BC3, skakač A5. Crna želi da se rastereti, da promeni figure, ima pešaka prednosti. To B1, igra divija. Elina uzima na B3, skakač B3, to B3 sa tempom, sa napadom na damu. Dama se vraća na C7. I sada dama E2. Treći put brani pešaka na E5, skakač C6 i sada odličan potez skakač G5. Napadački potez, crna je dosta vremena trošila, izgleda da nije bila spremna za ovu varijantu. Problem crne je kralj u centru. Kako da stigne da se rokira? Sad ovaj skakač smeta, naravno preti neko dama F3 ili dama H5 sa napadom na F7 jer crna kasni u razvoju. Naprimer, ideja da je sad da otera skakača, sledi dama H5. Sada naravno ne sme da uzme pada top. Sa druge strane, visi pešak na F7, pa bi verovatno crna morala skakač D8. Sada ima lovac G6, pa ne sme da uzme zbog mata. Bela ima odličnu inicijativu, prednost i stvari popriličnu prednost ovde. Znači H6 ne ide. Ona ovde igra skakač A5. Skakač A5 napada topa. Top se vraća na B1. Opet na H6. Opet dama H5. Ista ide. Lovac C6 igra. Crna. I divija uzima pešaka na H7 i vraća materijal. Jednak je materijal, ali je i dalje ogroman problem kralj u centru. Lovac E7, dama G4, napadnut je pešak na G7, G6. Sada, pošto je crna prekrila dejstvo lovca, sada visi skakač. Divija igra skakač G5. Ovde je išlo još direktnije lovac G6. Interesant. Pa na uzimanje dama E6 uzima. Naravno preti skakač F6, preti dama G6. Na uzimanje još i skakača dama G6. Pa ako se zaštiti E6, beli ovde dobije. Beli ovde dobije. Odlična prednost belog, crna se nije snašla u ovom gambitu, a bela je bila veoma pripremljena, čini mi se, ili se super snalazi u ovim pozicijama. Divija igra skakač G5, lovac G5,
lovac uzima na G5. I sada, kao što vidite, je problem crnih polja kod crnog, a nema crnopoljca. Upravo je promenila crnopoljca i tako da je sad već u ozbiljnijem problemu. Inače, u ovom trenutku je bila, čini mi se, već ispod 5 minuta. Vrlo brzo je upala i ispod minut, što je naravno koštalo da ne može da pronađe najbolje poteze. U daljem toku partije ona igra kralj D7. Pošto je kralj tek sada u centru, treba otvarati centar. I Divija igra C4. Elina Danielijan uzima DC4. I sad prelepa žrtva lovac G6. Šta je ideja? Ako crna uzme, sledi top sa B na D1 šah. Kralj je upravo ovakav potez, nema zbog top D5 jer je pešak vez. Znači, kralj mora da se skloni na E8. Sada dama E6 i sve ovo pada. Kralj F8. Dama F6, visi top na H8. Kralj G8, dama G6. Pa ako se prekrije, sad ovaj dvojni udar. I sad pada top na C8. Beli je totalno dobije. Znači, ne može da uzme na G6, a sada visi na F7 i Elina ovde odlučuje top sa C na F8. Ona još i drži poziciju i mislim da je ovde već ispod jednog minuta. Što je naravno teško. Bela ima prednost, crna ima loše vreme, tako da je to dodatni faktor na svu već odličnu igru Divije Dešmuk. Lovac E4 igra Divija, sad sklanja tog napadnutog lovca. Kralj beži na C8, evo sad kralj pokušava iz centra da pobegne i da se spase. Lovac F6, napadnut je top. Top sa H na G8. Napadnuta dama se sklanja, dama F3. Kralj B8. Kralj se sad, da kažem, u potpunosti zaštitio, ali sada nova ideja, novi motiv, Divije Dešmuk, H4, i jasna je ideja koju crni ne može da brani. Ne može na H8 nikad od lovca. Vidite koliko je problem tih crnih polja koje su sad slabost kod crnog. Top C8, H5, bukvalno da ovaj pešak nezadrživo ide u damu, lovac uzima na E4, top E4, C3 pokušava i crna svojim slobodnjakom da parira, H6, C2, naravno top C1 da blokira slobodnjaka, dama D7, H7, i sad crna mora da žrtvuje kvalitet, top H8, lovac H8, top H8. Beli ima kvalitet prednosti i veoma nezgodnog pešaka na H7. Ima i crna pešaka na C2, ali beli to drži. Ovaj skakač na A5 je totalno beskoristan. Sada igra dama G4. Ideja je jednostavna, dama G8 ili G7 ili dama. Sledi dama D2, napadnut je top, dama G8 šah. Naravno, ako uzme, uzima sa šahom i sada će, može da uzima dalje na F7, može jednostavno da se pribrani, ima dva topa prednosti, odnosno topa i kvalitet prednosti. Naravno, ne sme da uzme, igra kralj C7. I sada Divija igra, čini mi se, onako najsigurniji potez, jer i ona je, ja mislim, 7-8 minuta ima u ovom trenutku. Dobijalo je ovde
i top C2 sa šahom. Pa kad uzme topa, skloni se i ne može da zadrži crna promociju pešaka. I to je bila jedna možda najforsiranija varijanta. Takođe ovde dobija i dama F7, ali mislim da nije htela da računa i jednostavno najbezbednija, naravno takođe dobijena pozicija je top sa E na E1, ona je pridržala pretnju crne, crna više ništa ne preti, a ona tamo preti da osvoji topa, da promoviše pešaka. Jedini način kako to može crna da brani je dama D8, ona to igra, ali sada pada ovaj sa šahom, skakač C6 napokon se vraća u igru, ali kasno je, dama F7 šah, dama D7, naravno jedva čeka sad da promeni. Ideja crne je da bar uzme ovog na H7, međutim šah, i sada kad se kralj skloni, top B1 i Elina Danielijan predaje partiju. Predaje jer nema šta da igra. Ne sme da uzme ovog pešaka zbog ražnjića pada top. Ne sme tog pešaka da nekako pribrani jer pada ovaj skakač. Ako pak uzme recimo ovog na E5, pa pada ovaj, branjen je pešak, sad recimo kralj F6, jednostavno doći će top, evo na primjer ovako, i promovisat će se taj pešak, mada i trenutna je materijalna ogromna prednost bele. Zbog toga u ovoj poziciji taman 40. potez kad kažem, bukvalno od 20 nekog poteza Elina igra ispod jednog minuta. I taman kad je stigao 40. potez da joj se doda narednih 30 minuta, ona mora da preda partiju. Nadigrala ju je Divija Dešmuk. Svaka čast mladoj Diviji. Eto, želimo da već na ovoj olimpijadi postane, da osvoji titulu velemajstora. Igra odlično. Mislim da će Indija u obe konkurencije osvojiti titulu, ali eto, pratimo pa ćemo videti. Ako vam se svidela ova partija, ako vam se svidio ovaj video, ostavite like na video. Ako vam se sviđa ovo što radimo na našem YouTube kanalu, zapratite naš YouTube kanal. Možete postati i član na našem kanalu, zapratite i naš kanal na engleskom jeziku Chess Club Pobednik. Hvala vam unapred na tome, hvala na gledanju i vidimo se uskoro.